Utorkom. Wow, sljedeći ažurk ima da gori. Gledaoci, gledajte svi. Za 2-3 dana. Za 2-3 dana. Jel ti imaš nama da otkriješ nešto što mi ne znamo o njoj? O njoj što ne znam. Ili nešto možda dok je bilo u braku sa Denom da si ti čuo, da su ti pričali, da li si možda ona vidjela sa nekim... Da li se još sa nekim čula pored tebe? Slušao, što se tiče dok je bilo u braku sa Dekijem, oni su nekako bili isključeni van svega. Kao prvo, ona mu je ugasila ovaj Instagram, on je mogao da ima, on je imala. Ali ona je imala Instagram. A znači ona je njemu ugasila, nije on nešto hakovan i ostalo. A da jes to, sve kreću Deke da hakuju po cijel dan. Ona, on se zvao Dejandroid. Dejandroid kad je ušao tada s nama. I onda su, to sam ja bio na reality, evo uključuju se Dalila i ovaj. I otvorila Dalila salon ovaj kozmetički, tu neke radnice, žene, sve. Deki tu ne odvaja se sreći, zagrdio šamponjerku ovako, ovo, tu stanu koja nije tu, Teddy mali, igra, skače. Uspjeli smo u životu, više nas nije interesuje reality, mi to više, mi imamo sad svoj biznis. Rekao dalje, nek je sa srećom, mene je Milko, znate da vas gleda, vidio su tu mlade, Nina, ovo, no, svi. I onda rekao, Dalila svaka čast uspjela, svi više te ne zanimaju, ove daske koje živo znače i to. I ona, da, ne, mi ubijamo, sad ću da otvorim još jedan u Sarajevo, hoće se proširiti do Beča, brate, znači male takve planove da je to nevjerojatno. I onda se dešava da ogradu nisu završili. Ogradu su bitna detalj u svemu da će Deki da napravi ogradu, a ona bazen sad kad izađu iz realitija i da će to Dalila da bude kao vikend kućica, znaš. Ona će tu da kupi neki stan na Dedinju, onaj car. Bogom, i čula sam ja da ona hoće da postane voditeljka, pa što ste se družili sa mnom, družili ste se. Znači, verovatno mi se klima... Sljedeće godine kod Dalila dolazimo u misiju. Ne znam šta bi ti rekla. Sreće mi, ono bi ti se bila ovdje s kamermanima, s toncima, s režijom. Pošto polo, bilo bi ove monitore sve... Pa bila bi zanimljiva nego ja, jel da? Ne, Ana, ti svaka ti čas, ja bi ti platu povećao odmah čas za 30.000. Dinara. Kaži. Stvarno, realno, evo realno, tebe bi povećao, Candy, 25.6, a njoj 30.000, zbog Mirčeta. Mirčevo ti je 4.000, bak što se neku pjesmu. Za 30.000. Ja ti kažem, Dalila je patila cijel život bude popularna. Udala se, nije bra, plus je bila se još jednim pokojnim koji je bio oženjen tada, njega sam ja poznavao lično. Bilo je u vezi s njim dok je bio oženjen? Da. Bio dok je bio oženjen, bio sa njim u vezi, bilo i svašta nešto tu da je bila. Istek je mojim prijateljima isto posvješto što je bio oženjen, jednostavno jedno vrijeme je baš bilo u gasu. Mene zanima kad je sve stigla. Znači, zato što, ako uzmem u obzir da je ona 4-5 godina sa Dejanom... 28 godina, bro. Sad, ali 5 godina sa Dejanom, znači to su... I bila u braku pre toga i bila s tobom u vezi pre toga. A dobro, bila je kratko u braku. Ma sam ne, bila sam u realitiju, mi napad nismo bili 10 dana. I toliko traga si ostavio na njoj. U njoj, kako kažem. Mene ona voli najviše. Slušajmo... Zamisli, u taj prvi pur realitiju, ja spam u krevet, ja i Vesna Rivas. A spavaju Ekrem Jevrić i Dalila, znaš? Ti Vesna Riva sa Ekrem Jevrić i Dalila. Da, tad je bio Miki i isto Đurići s nama i Tomović i svi. Aha, znači sve ih poznaješ? Da. I ja nešto s njom, ja ne znam kako sam ja počeo nešto s njom tamo ovamo. Znam da je nešto Ekrem je uvijek imao alkohol ako hoćeš, sve i to mi kažu kad nešto od njega uzimamo. I onda sam ja ušao u krevet kod njih, zamislio u krevet ja Ekrem i Dalila. I tu se mi nešto poljubimo. I Ekrem to ispriča ujutro i tu kreće. Poslije mi izbače, onda ona izađe, budemo tu 2-3 dana, 4-5 zajedno, onda se vrati. I onda poslije, kad smo se vratili, to je nastao haos. A mi smo nju u početku sprdali. Sviđala se onda mene bi da poslije iskreno. Bio sam 3-4 mjeseca, onda sam je... Prevario jednom i najjače slušao drugi reality i on ovako šedi. Ja u drugi tamo na žurku i njoj pustili mene na ekran da gleda ona. I on ovako na stepenice. Na stepenice i ja uzimam jednu Ninu tada za ruku i idem u WC s njom. Kad su puštili na vrat ovoga pitbula. Ko je dobio batine, ti ili ta Nina? Slušaj. I ja šedim za sto ovako i ona, hajde pleši sasvim, pleši. Gađala me s nekom vaznom saksijom. Pa vaznom, pa čim je to standardno. Standardno njena priča. Vazna saksija puca pored mene kada sam na ratište. I ja tu kretim,
I ja se spotaknem, ja sam bio spotaknem panem i onda me ubije po glavi s onom kofom. Zavodu, znaš. Je li ima klip to ili? Ima, ima. I ništa, vrate mene tamo i mi šedimo napolje. E, reko, sad idem kod moje nove djevojke. I ja preskočim, koliko je to ograda, ogromno. I ja preko kamere ovako uvatim za reflektor i pređem u ovaj drugi reality tamo. Kod ove druge i tu mene obezbeđenje, pošao mi u izolaciju tamo, znači sad. I to mi je uprostilo. Znači ona je sa svima tako burna, sem sa Dekijem. Vidiš da ona i cara sad štipa, gura, lomi. Ona samo sa Dekijem mirna bila. Mi kad smo bili u reality, kad Dekije bio s njom, oni, brate, ona ide, on za njom. Sa bočicom vode, soka, tamo ovamo, čokoladno mlijeko standardno, ide za njim tamo. Samo što će da se jede. Aha, jesi gladna, jesi žena. Znači, Deki je išao u zlaku, što se kaže. Deki se nije s nama družio. Deki se nije šedio s nama, nije pričao s nama. To si ti pričao u vašem. Pa da, u našoj sezoni nije htio da se druži. A ne šedi s nama, ne odvoji se s momcima, kada je žurka, se popije, nešto. Znači, brate, samo da li ima, samo ovako. Samo u nju, brate, kao da ne postoji nijedna žena. To ti je taj treći mišić što imaju neke bosanke iz toga prilje. Ne mogu sad ti pričati u emisiji, pričat ću tebe posle. To je, on je poludio jednostavno za njom. On ne zna što je, znaš. Je li ko ovako lijepo kamen? I onda i slušao, ti ispričam. Ispričaj nam. I na finale tada kad smo mi bili, ona zna koja je bila 13, a ja ne znam koji 9. Prvi put kad smo ušli u realitiju. I nije došla majka tu isto. Ona, mene familije, niko od familije mi došao nije. Svi ljudi što sam s Dalilom u vezi. Aha, i tvoji nisu podržavali Dalilu, isto kao slučaj kao sada? Ne, bro, ne niko. Ja nisam ni upoznan ni sa kim. Jer ja nisam davao uopšte u realitiju kad sam bio da mi porodic uopšte, da niko dolazi i se prikazuje niko. Nema potrebe, neko neko. Nije to kad tamo, znaš. Ođe ti svaku noć emisija i tu šedimo, a gore u studiju neko od porodice, ono i neko, mislim, reče mi... Čekaj, rekao si, njena mama je došla. Da. One su tada pričale, pošto sada smo čuli da njih dve ne pričaju. E, ne znam, ali mislim da tada su pričale, srećem. Nema ni Nikolić ovdje što pjeva, što će ti ovo makni se jebo. Ona haos radi i ona i majka. Poslije idemo u kasinu, spavamo, ona je i majka. Spavali ste? Ona je došla. Čekaj, mama je bila u realitiju. Ne, nego je došla na dan finala, tu majka se uključivala se. Aha, pričaš za finale. Uključivala se tu sve. Jesi ti čuo da je ona ne sme da uđe u Tuzlu i da je proterana iz Sarajeva i Tuzle? Ko? Dalila. Mislim da nije to tačno. A oni i Deki idu na Mek stalno u Sarajevo. A možda ide samo Deki? Ne, idu zajedno. Iz kola puštaju muziku i onda haos će da radi. A sad ostaje u Beograd. I onda s majkom, ovoj majkom se njenom svađa isto posle, u sezonu posle, kad smo mi bili raskinuo, nismo bili dobro, a sad isto vidi majka komentariše stalno Deki, moj volim Dekija. Da, to sam ti da te pitam, valjda je postavila Dekijevu sliku na svom profilu. Da, to vidio sam. Ali kao profilnu? Kao profilnu. Profilnu Dekija stavila jer Dekija mnogo voli to. A tata se odrekao. Sada ili pre? E, neki čovjek i šepka mi pisao, samo da vidim. Stani, to se sad desilo? Da je se tokom... Da, tokom moga. Zbog čega? Čekaj. Evo ti stigla poruka za Deliju, mogu vam pročitati. Naravno. Evo ako. Neki iz... Dobro večer, Mladina, ja sam iz Šemka. Odakle, Delija, mogu ti dan sve informacije u vezi nje i Ese. Hoćeš ja da pročitam? Eso je njen muž što je bio. Dalilu istjerao Eso zato što je imao ude s autom. Jedva ostao živ jer je ona morala da ostane kući. A onda ide jer je rekla da pogine i onda mu se desio udes. I kad je došao sebi istjerao jer isto spavala sa njegovim rođacima Aldinom. Nešto. A ima još neke, ali ti bude treba informacije. Ja sve znam iz tog smo sela. Jer udesu je poginuo jedan.